Ti vidiš, nisam razumio. Nekad su žene koje su nježnije, koje su mršavije, koje imaju gracioznost, puno više hvale muškarca, nego ono koje misliš na prvi pogled da će ih... Znam, pa da si ti rekao. Ja ti ozbiljno kažem. Da, da. Ne kažem ti ja to sad za... Koje su nježnije, ono...